Rade se na sve strane. Pogledajte, mi smo u ovoj ulici bili početkom godine, ja sa mojim saradnicima i ljudi iz mesne zajednice, obišli smo na zahte meštana u ulicu i zaista, kao što vidite, u veoma lošem stanju. I tada smo obećali i rekli da ćemo gledati da ove godine ovu ulicu uradimo. Malo je problem sa epidemijom i celo to stanje je usporilo sve te aktivnosti, ali program redovnog održavanja uskoro treba da krene. Javna nabavka je bila u ponedeljak otvaranje, tako da očekujemo da tokom leta sve aktivnosti iz tog programa realizujemo. Konačno smo definisali na kolegijumu zadnjem direktora javnih preduzeća i listu ulica koje ćemo raditi i sada smo došli da jednostavno ljudima kažemo da svoje obećanja držimo i da će ova ulica biti u toku godine urađena. Kao što ste čuli od predstavnika mesne zajednice, sledeće kompletna rekonstrukcija ulice, dakle biće zamenjena stara vodovodna mreža, kompletan asfaltna podloga će biti podignuta, dakle radit će se kompletno nov asfalt, s jedne strane će biti i višnjaci da se dobije bolje odvodnjavanje vode, biće ugrađeni slivnici, kao što ste čuli, nema ih trenutno i mislim da će ova ulica zaista dobiti jednu dobru fizionomiju, biće apsolutno funkcionalna i ulica za primjer.